zaista i party breakers i bajaga instruktori, kolje grobovlasnici, ničim izazvan. To je već sad muzika za nešto drugačijeg žandra, nešto drugačije, za ljubitelje nešto drugačijeg zvuka, ali eto, omogućit ćemo građanima Mitrovice da uživaju, da za svačiji ukus bude po nešto, pa eto, možemo reći slobodno od baje do bajage.